Prilikom nedavne posete Aranđelovcu, ministar bez portfelja zadužen za odnose sa dijasporom Đorđe Milićević rekao je da je tokom prethodna tri meseca u letnim kampovima za mlade koji su održani na 22 lokacije širom Srbije boravilo više od 5000 dece iz dijaspore. Projekat je u celini finansiralo njegovo ministarstvo, a organizaciju su sprovele lokalne samouprave. Ovom prilikom on se osvrnuo i na neophodnost kontinuiranog razgovora sa našim ljudima u dijaspori. Znate kako, mi smo definisali najpre kao ključni cilj. Dakle, ključni cilj ministarstva na čijem sam čelu jeste jačanje postojećih i stvaranje još čvršćih veza u odnosima Srbije sa našim sunarodnicima koji žive van Srbije. Namerno kažem sunarodnici koji žive van Srbije, kada razgovarate sa predstavnicima prve i druge generacije, oni se pomalo ljute kada im kažete dijaspora. Znate, ja kada pomenem dijasporu, oni kažu pa nemojte nas više terati iz Srbije. Mi želimo da dođemo u Srbiju. Dakle, pokušali, to je ključni cilj. Da bi došli do tog cilja, mi smo nekako osmislili nekoliko važnih koraka. Prvi korak je da nastavimo da približavamo Srbiju dijaspori kroz intenzivne posete, kroz intenzivne razgovore, kroz interaktivan odnos. Ne može ništa bez žive reči, ne može ništa bez dijaloga. Morate da dođete kod naših sunarodnika, da razgovarate sa onim što jesu, onome što jesu njihova otvorena pitanja, izazovi sa kojima se suočavaju. Druga stvar, nastavili smo sa umrežavanjem udruženja i svih krovnih organizacija koje okupljaju Srbe van Srbije. I treća stvar, ovde u Srbiji, putem ovakvih debata, putem ovakvih razgovora, kroz tematske kampove, na različite načine u javnosti, da govorimo o značaju i o potencijalima dijaspore. Ono na što smo ponosni kada govorimo u prethodnom vremenu, protekloj, pa evo nepunoj godini, od trenutka kada je formirana Vlada Republike Srbije, dakle, nakon 20 godina u Srbiji smo organizovali Vidovdanski sabor. Vidovdan je inače dan dijaspore, 28. juni je dan dijaspore. Okupili smo 275 udruženja i predstavnika relevantnih organizacija, razgovarali o onome što jeste sfera interesovanja naših ljudi iz dijaspore. Nakon tri radna dana, veoma intenzivna, podvukli crtu i napravili šta je to što ćemo raditi u narednom vremenskom periodu. Nastavili konsultativne online sastanke, jer dobro je da sam shvatio na početku mandata, ako bi obilazio i želeo da obiđem sve države u kojoj žive naši sunarodnici, a ima ih preko stotinu, nije mi dovoljan jedan mandat. Onda smo uveli radne konsultativne online sastanke u zavisnosti od vremenskih razlika i uvek intenzivno razgovaramo šta je to što radimo zajedno u narednom vremenskom periodu. Druga stvar koja je važna, dakle, napravili smo program o kojem smo malo čas govorili, gledali smo da definišemo program kako, kao što sam rekao, da još više približimo Srbiju u dijaspori. Treća stvar, onako samo pokušavam na brzinu svega da setim ono što je važno. Treća stvar, dakle, posle dužeg vremenskog perioda mi smo dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave obeležili u dijaspori, u Frankfurtu, Rosmar trg, u centru, kako bih rekao, u srcu Nemačke, okupili desetine hiljada Srba koji su mahali srpskim zastavama. Dakle, nije to samo za nas običan datum, znači, znate, to je sećanje i na naše pretke, ali i na naše potomke, na našu budućnost. Naša zastava ima određenu simboliku, ona simbolizuje prošlost i sadašnjost i budućnost, tri boje, crvena, plava i bela, mir, sloboda i hrabrost, i okupljeni oko zastave mi zapravo pokazujemo da ostajemo privrženi i da ostajemo lojalni onim srpskim vrednostima. Naravno, nismo završili kampove i 22 kampa jesu završene, ali to je samo prva faza. Mi završni kamp imamo tokom narednog meseca na Srebrnom jezeru, obzirom da se najveći broj udruženja organizacija javi upravo kada je reč o sportu. Imaćemo završni sportski kamp gde će učestvovati 15 država. Na Srebrnom jezeru tokom narednog meseca takođe još jedna važna inicijativa, tiče se sfere informisanja, jer kada govorimo o informisanju postoji jedan ozbiljan problem. Ja ne pominjem reč problem, ali hajde da kažem izazov ili otvoreno pitanje. Naši ljudi nemaju mogućnost da se adekvatno i istinito informišu konkretno o dešavanjima u ovom trenutku na prostoru Kosova i Metohije. Zapadni mediji neće preneti ono što mi možemo da sagledamo i saslušamo ovde u Srbiji. Imate samo jedan dnevni list koji u ovom trenutku funkcioniše, koji izlazi na ćirilici, to su Frankfurtske vesti, i koji, nažalost, je uvek na udaru albanskih medija. Mi smo rešili da povežemo naše novinare koje rade u dijaspori sa novinarima iz Srbije, da napravimo jednu tematsku radionicu, da razmene znanja, da razmene iskustva i da vidimo na koji način možemo još bolje da informišemo našu dijasporu. I naravno, do kraja godine mi smo već napravili nacrt strategije
strategija je zapravo odgovor na pitanje šta je to što ćemo zajedno da nastavimo da radimo u narednom vremenskom periodu i to je taj korak koji pravimo ka onome što jeste još jedan cilj, a to je da nakon 2009. godine, neka to bude i sledeće godine, mi ne gledamo kada će izbori. Izbori, kada dođu, tada ćemo pričati o njima. Mi radimo posao za koji smo preuzeli odgovorna strategija, dakle treba da bude taj prvi korak ka definisanju novog zakona o Srbima u regionu i dijaspori. Taj zakon je usvojen 2009. godine, strategija 2011. godine. Nažalost, mnogo malo toga urađeno, uglavnom je sve ostalo mrtvo slovo na papiru. Mi smo uradili smo nacrt strategije, nakon nacrta strategije krećemo u javnu raspravu 10 velikih država, završavamo javnu raspravu ovde velikim okupljanjem u Srbiji i iza nas ostaje jedan jasan dokument sa jasno definisanim ciljevima. Dakle, mi smo taj dokument mogli da napišemo, mi smo to mogli da prosledimo u Skupštini, ali to opet ostaje mrtvo slovo na papiru i nešto što mi smatramo da je važno, a da nismo čuli naše sunarodnike koji žive van Srbije. To su samo neke od inicijativa i nešto što ćemo realizovati do kraja godine. Za kraj, aktualna situacija na Bliskom istoku. Izrael je imao svoju dijasporu iz Srbije i Jugoslavije još od 48. Koliko nam je tamo brojno stanje? U ovom trenutku nije veliko brojno stanje, ali u ovom trenutku je najvažnije da naši sugrađani koji su se zatekli u Izraelu su uspeli da se vrate zahvaljujući Ministarstvu spoljnih poslova i šef kabineta Ministarstva spoljnih poslova je tokom pre dva dana bio u Izraelu zajedno sa našim sugrađanima, vratio se u Srbiju. Mislim da je tokom jučerašnjeg dana došao i drugi avion u Beograd. Važno je da su naši sunarodnici bezbedni. Što se tiče teške situacije, sve je teža situacija u svetu. Otvaraju se žarišta. I to je samo potvrda i pokazatelj onoga o čemu sve vreme govori i predsednik i državno rukovodstvo, da mi treba da se okrenemo sami sebi, da mi treba da branimo našu zemlju, da branimo naš narod i da radimo posao za koji smo preuzeli odgovornost i da nastavimo da idemo putem napretka, razvoja, rasta i prosperiteta.